narednog dana ćemo se pozdravljati, mir Boži, Hristos se rodi. Opet je bilo jako svečano i vrlo prijatno u porti hrama Rođenstva Hristovog. Vi ste preuzeli i kovačarstvo, je li tako? Evo da čujemo opet vašu poruku Božićnim građanima. Ja mislim da sve može da bude sadržano u jednoj rečenici koja je u Bibliji napisana, a to je slava na visini Bogu, a na zemlji mir, među ljudima dobra volja. Ako to budemo poštovali, mislim da će sreća vladati i mir, ne samo u Pirotu, nego u celoj Srbiji. Želim ljudima da provedu praznike u miru, u veselju i da nam tako bude 2018. godine.